sever Crne Gore, jug Srbije, Libija, Beograd i crno-bela boja sastojci su koji sačinjavaju recept po kom se gradio karakter našeg današnjeg gosta. Njegov brat i on kao deca najviše su volili da se igraju sa deda Radetom, koji im je često služio kao paravan i za kog su mogli da se sakriju od vaspitnih ćuški koje su im bile namenjene. U školi višak energije trošio je tako što je devojčice žario koprivom ili je fudbalskom loptom pozdravljao prozore direktorove kancelarije. Pozorište je posjećivao svakodnevno, osim ponedeljkom koji je bio rezervisan isključivo za odlazak u školu, jer eto, bio je red da se tamo pojavi s vremena na vreme. Na sceni i oko scene pozorišta Bora Stanković uvijek je želeo da bude od pomoći, pa je radio sve poslove, od rasvete preko kostimografa do dekoratera. Amaterski je počeo da se bavi glumom sa 12 godina, a do svoje 17. glumio je čak 9 predstava. Voleo je da igra bilijar, košarku i rukomet, ali je ljubav prema glumi sve to potisnula u drugi plan. Nakon treće godine srednje škole upisao je Fakultet dramskih umetnosti, a ubrzo je postao i stipendista Narodnog pozorišta. Malo je glumaca koji, kao naš današnji gost, o svom poslu pričaju sa toliko ljubavi i koji pozorište doživljavaju svojom drugom kućom. Baš ti retki mogu da ispune glumačke kostime velikana, poput Bate Stojkovića ili Pavla Vujsića. Oni u sebi nose sposobnost da vas ponekad u komediji rasplaču, u tragediji pokažu neki nevidljivi tračak nade, a njihova posebnost dolazi do izražaja kada ih publika gleda sa velikom dozom prezira i mržnje svaki put kada glume zlikovce i negativce. Ipak van scene, on je običan čovjek kojeg izuzetno nervira kada komšija ostane nem na njegovo dobar dan, koji obožava pse, sport i za koga je jedna od retkih stvari koja nije podložna promjeni, ta da li si za crveno ili crno-bele. Naš današnji gost je glumac, ali pre svega čovjek. Gospodin Ljubomir Ljuba Bandović. Gospodine Bandoviću, dobar dan i dobrodošli u Sport kakav pamtimo. Dobar dan, evo slušam sad vašu najavu i da nije se isprečila ta priča o pozorištu, nastavak bi negde se završio na južnoj tribini ili u zatvoru posle južne tribine. Ali naježio sam se u jednom momentu, hvala vam na ovom utisku, baš sam počastvovan. Nema na čemu, ja tako volim da se spremim za ljude koji gostuju u mojoj emisiji. Hvala vam. Sport u vašoj kući bio je sastavni deo odrastanja, posebno kad su u pitanju ona olimpijada iz Mašte. Da, Burazir i ja smo stalno smišljali neke nove igre nekim novim rekvizitama. I sad to, skoro sam Miši Dragičeviću pričao od čega smo se sve igrali. On je razrogačen slušao, valjda sve vreme upoređujući sad sa ovim vremenom i sa današnjom decom, koja bez tableta valjda ne umeju da se igraju. I potpuno je bio fasciniran. Mi smo recimo taj hodnik u stanu gde smo živeli koristili tako što smo uzmemo prazne kutijice od lekova, kapi za nos, ne za šibica, ovog onoga. I uvek po dve, da bi imali jednoobrazno i on i ja. E sad, što je manja površina kutije, to je više bodova. Uzmete ovako trougao onaj za matematiku i mamine ove lastiše za tegle i onda gađemo jedan drugome te kutije. Onda sećam se, imali smo neke kao kasice prasice, ali su u stvari bile kasice pečurkice. I onda kad se skine ona kapa pečurka, tu je ono gde se ubacuje. Međutim, mi smo to, kako se skine to, taj krug, ta rupa je idealna za ping-pong lopticu. On jednu ispred sebe, između nogu, ja drugu. I sad, ako je o zemlju, onda je jedan poen, ako je direktno, onda je dva poena. I tako, mislim, Ćaletov neki stari kačket, pa su bile one stolice u trpezariji sa onim bombicama na ćoškovima. I onda svako ima dve stolice i onda branimo, kao nabacujemo na te. I tu smo se i on i ja ispraksovali danas, recimo, kamenom, gde oko pogleda, tu ruka pogodi kam, ili ne, onako, mi imamo mekanu ruku za šut i rukomet i košarka. Ja se skoro jednog starijeg kolegu, ne bih da ga pominjem sad, eminentni umetnik, drao na pikadu i kriket smo igrali. Tako da, ostale su mi te neke sportovi. Bilijar sam voleo, malte ne sam ga i trenirao. Rukomet, koklinac, a Goran i ja smo iznalazili, imali smo sreće tamo u Crnoj Gori, pa ispod naše kuće teče reka koja se zove Kaštica. I pored nje je taj Miketin lug poznati,
koji je u stvari jedna livada ravna. Kraštica prelije i zaledi. I mi napravimo neke štapove za hokej i ponesemo jednu oblicu, granu neku ovako, i testericu da, za nove pakove, jer ova kad odleti, nema šta da ideš ti po nju. I naši su mirni jer nemamo gde da propadnemo u jezero ili ne znam šta, jer dole je trao, mislim, zemlje. I onda smo, e sad valjda, pošto smo malo i bandovići, onda jedna od igrarija bila, jer baka je imala osmoro dece puta dvoje unučad i to. Mi smo razapinjali šator, nema gde da se spava. E onda, kad je zima tako, onda napravimo sante leda, ali ne iglo da pravimo, nego pravimo zid. Aha. I onda sankamo odozgu kapu na glavu i ko će više tih santi da razbije glavom. A leti kad smo u Crnoj Gori, to je lim. Aha. I to plivanje u tako brzoj reci, mislim, skočiš u vodu, okreneš se prema Plavskom jezeru, znači uzvodno, i kraulom najjače što možeš, najduže što možeš. Jer ako to ne radiš, ti si na Vinicku za 10 minuta. Ponesete reka. I to su nam bile igrari, nešto, futbal kod vojske, onda bakanđina livada, ona nije dala da se trava tamo gazi. Imala je koze i kad god nas vidi da mi nešto na njenoj livadi, a idealna je livada bila za centar šuteve, za vežbanje centar šuteva iz kornera ili nešto. I onda tako, detinjstvo koji svako, penjanje u trešnje i bežanje. Recite mi, a kako je moguće da ste vi, da navijaš Partizana, brat Zvezda? Pa upravo zato, mislim, Bandović, etimologija našeg prezimena dolazi od izvestog Dmitra, mi smo bili do 1700. Novakovići, i taj Dmitar je bio, zvali su ga Bando, pošto je bio u svoju bandu, bio osobenjak, bio je na svoju ruku. Čak i ako je to protiv njega, on izabere da bude drugačiji od svih drugih. E, pošto u mojoj toj kući dole u Vranju, Ćale i Burazer i to je bilo sve zvezdaški, to je nešto linearno meni bilo i ja sam onda odlučio Partizan. I to je vreme kad sam se u stvari zaljubljivao u Partizan, to jest u rukomet, a rukomet i u to vreme Partizanova ekipa je uz metaloplastiku i jugoplastiku ili već ne sjećam se. Metaloplastiku. Da, bila ono prva druga ekipa u zemlji. To je neka moja odluka da postanem Partizanovac i držim je se do danas. Jer to je ono što ste u najavi rekli, to je stav. Jest. Mislim, odluči se i drži to. Ne iz neprijateljstva prema Zvezdi, naprotiv. Naravno. Mislim, ja se sad kad je Deki došao i preuzeo Zvezdu ove tri sezone, ja se radovao, opet može se gleda fudbal u Srbiji. Mislim, to nam treba, ali i sad mi je žao bilo kad se povukao. Ali jednostavno crno-belo je mene uvek privlačilo više. A kao što sam već rekao u uvodu, zanimala se košarka. Po konstituciji ste neka, ajde da kažem, četvorkica. Jeste imali meku ruku? Da, imao sam meku ruku. U to vreme, kada je mene zanimala košarka, ja sam bio centar, bio sam petica. Aha. Jer sam bio malo napredniji, valjda, od generacije, pa sam bio i viši nas, nekolicina. Ali sam uvijek imao mekanu ruku, čak i za trojku i za sve. E sad, to bi moj kum, Igor, mogao da potvrdi. Ovde smo nešto igrali basket kad sam studentskim danima bio. I sad moj kum je trenirao za Koraća kad je bio klinac i čak je trenirao kasnije klince iz Koraća i onako znalac je basketaški, lucidan play. Leva, desna, to je njemu isto, mislim, možda šutne jednom i drugom. Zaluđivanje protivnika kad krene u neke niske driblinge. I svi se sećamo nekog basketa gde sam ja jer to je sad, na basketu malo dođe moment, ajde glumac je, kao ajde. Oni su tvrdi momci, čvrsti, igra se brzo, igra se jako, igra se i na kontakt. Meni to nije sve nepoznato, ali nikako da okuražim sebe da nešto uđem u njihovo. I što kum kaže, gde ti ona zelena marama? Ja sam imao neku zelenu maramu i ja sam to vezao oko glave. Ja ne znam, to je bilo ono, na nivou Magic Jones, znači igram i oko sebe čujem uje. I asistencija, i da položim, i da izdriblam, i da napravim blok, da napravim pick and roll, digao sam drugaru za aleju, up sam digao loptu. Mislim, potpuno sam nešto ko switch neki, da sam neki prekidač uključio. Sve mi je otvoreno bilo. Generalno, i kad gledam sportove, valjda brzo učim. Aha. I onda mi je jasna i motorika i šta je neophodno. Kad zaigram nešto prvi put, vidim da vrlo brzo osvajam, ono, kako se zove,
pravila toga i načine, tako da basket me uvek zanimao. To, sve što može rukom da se pogodi, mene je zanimao. A kako je onda došlo do toga da gluma preovlada? Vi ste na neke karte dobijali, odnosno mama i tata preko sindikata, pa ste vi i brat išli na predstavu? Da, uglavnom smo burazir i ja te karte uzimali, pa smo išli u pozorište. Ja se zaljubio u magiju svega toga. U tu takođe neku koreografiju, uslovno rečeno, jer pozorišna predstava je ništa drugo do verbalne, emotivne, psihološke i bilo kakve druge koreografije, dogovora logičnog sa kolegama, koliko trener ono, iscrtava napad ekipi itd. Imao sam neku povredu kolena, žestoku, desnog, to je stojik pozadi ligamenata i nikad ja ni dan danas više desnu nogu ne mogu zategnem ko levu. Ostalo je to tako malo kraćano, ali pozorište u sebi sadrži te kristale i minerale koje možete da dobijete i na terenu, i u sločionici, i u teretani, i u hodanju, mislim, parkom. Ta vrsta valjda hemijskih procesa u čoveku i te žlezde koje luče, u pozorištu imate sve, svu dugmad za sve što inače ljudi imaju u svojim životima. Ja sam u situaciji moje kolege da doživim vrstu egzaltacije koju je Pančev imao kada je postigao 91. penal, ono, kada je dao na kraj. Mislim, ta interakcija s publikom, sad namerno govorim pozorište i vi me pitate pozorište i to je sve u redu, jer film nema, film je tehnologija, film ima drugu vrstu egzaltacije i zadovoljstva, ali pozorište u istom vremenu i mestu se vi sa publikom koja konzumira sve to, njima dajete i to njihovo vraćanje, to je prihvatanje te laži za koju su platili kartu. Sve to sam osetio u pozorištu, sve što sam osetio u školi osetio sam u pozorištu, sve što sam osetio s devojkom osetio sam u pozorištu, sve što sam osetio na terenu osetio sam u pozorištu. Pozorište je nekako sublimat svega toga i okuplja ceo jedan novi univerzum, kao da je paralelna stvarnost. A da li možete, to sam hteo kasnije vas pitam, ali hoću namerno sad da se nadovežem. Vi ste sa nekih nepunih 18 godina primljeni na FDU. Da. Da li možete da uporedite da je to, ne znam da li vi možete da mi kažete, osjećaj kao klinac koji je vrlo talentovan da uđe u seniorski tim. Da li je to taj neko poređenje? Pa da, obzirom da smo, kad smo rukomet trenili, Vranje je inače rukometni grad. I taj moj školski i klupski drug, pošto smo sedeli u klupi zajedno, Stanko, koji je kasnije završio DIF i bio je trener u nekoj nižoj ligi dole u Grčkoj. I nisam ga dugo vidio ovom prilikom da jako pozdravljam. On i ja smo onako se na tim treninzima isticali jer smo, mi smo potekli iz kao osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, pa je neki turnir bio gde su sve škole bile, pa smo sad iz svake škole je bilo po jedan dvojica koji su se malo isticali, koji su kasnije bili pozvani da sa prvim timom da li treniraju, da li odsede malo i na klupi, na nekoj utakmici i tako dalje. To jeste najbliže tome kad sa 17 godina posle treće gimnazije i 300 izostanaka i svega, kažete, ajde što vi znate da vam je spas da odete na FDU, ali stvarno vas nešto nepogrešivo privlači svemu tome i već sam ja, rekli ste i sami, ste pročitali od 12. godine do 17. ja sam imao dovoljno vremena da tu neku igru, la la la, koju svako dete doživljava u pozorištu, da shvatim da je to jedan ozbiljan poligon i da je to psihologija, u stvari da je to nauka jedna koja ima privilegiju da ponekad bude i umetnost. Tako da, da, to je ta neka vrsta egzaltacije, ali znam da većina ljudi u tim situacijama koči. Ja sam baš ono, tačno presek našeg naroda za specijalne operacije. Mi kad je mir ne umemo da živimo, ali daj nam sankcije, daj nam ovo, mi smo najbolji na svetu. Tako i ja, daj mi ono što je van mojih okvira komfora, ja odmah procvetam, mislim, odmah se iz mene rodi nešto što nisam ni znao da imam. Vuklo me je napred to uvek. Pa jer to možemo onda da
poredimo, bili ste levoruk, pa ste slomili ruku. Da, to se desilo jako rano, kad sam imao 6 godina. Imao sam sreće uz Gorana, uz starijeg burazira, on je već bio krenuo u školu, 4 godine razlike između nas. Ja sam već naučio da čitam i pišem s 5. I čak se sećam kad smo otišli za prvi razred osnovne škole, da su ovi pedagozi, doktori, to jest direktori mojima rekli dajte nešto diferencijalno, nek položi i da odmah dete ide u drugi razred. On nema razloga da sačekuje sad. I moji su ne iće sa svojom generacijom, ali sam ja to anulirao na kraju, pošto sam posle 3. gimnazije otišao na akademiju. Nisam mogao, došao je period kad nisam mogao 6 puta 45 minuta na istom mestu. Ne. Pogotovo ne kad učim koji je privredni priraštaj u Zimbabveu, mislim. Baš nešto što će mi trebati u životu. Baš će dete sutra dođi, tata, šta ima novo u Zimbabveu. Pa da, tu da ide u stvari priča, prekinuo sam sam sebe, digresijom. Naime, kad mi se to desilo, pošto je bio jak prelom na 2 mesta, dugo sam bio u gipsu. I boravio sam u kući uglavnom, jel? Rekovalescent. I onda sam krenuo desnom. I ostao sam dešnjak, ostao sam ja levonog, ali sam postao dešnjak. I iste godine sam izgubio sluh na levom uvu. Da, to će posljedno. Mislim, da, jer to je posle su mi objasnili neki neurohirurzi. Isti centar se u mozgu pali za pisanje i za govor. Aha. I vi imate ljude, recimo, kojima su u davnija vremena vezivali levu ruku, jer se pisalo to desnom. Ti ljudi uvek imaju neki problem sa govorom. Da li to neki jak šprahfeler ili zamuckuju kad ih uhvati vatra ili nešto, imaju problem s govorom. Tako da, čak se sećam da je jedan doktor rekao mojim roditeljima neka pazi desnu ruku da ne bi ostao bez moći govora. Jer to je, zamislite vi sa 5,5 godina, 6, kad mi se to desilo da slomim ruku, valjda ni centralni nervni sistem nije razvijen kako treba. I sad, koji je to alarm u organizmu? Jer ako je govor i pisanje zajedno, i ovo sam slomio, to je moralo nešto da zatvori da bi ostatak organizma normalno nastavio da funkcioniše. Mislim. A dugo smo neznanjem našim, to jest roditelji moji, to uho, grlo, nos, ispiranje, ovo, ono, svašta, u stvari uopšte nije fiziološki problem, nego je nervni. Ja nemam informaciju da čujem, meni organi sve unutra funkcioniše. A samo mi ništa ne prenosi informaciju u mozak. Kako je moguće da su vas primili na FD-u tako? Pa zato što sam ja iz Berana i ja sam imao taj, kako se zove, lekarski nalaz, onako. Mi to je naša stvar. Međutim, prvi čas odmah, Vlada Jevcović je nas posedao, žutokljunce, odmah je pitao, ajde, svako neko neka kaže nešto o sebi, neku šta tajnu. Hoće, neku tajnu, da. I ja sam odmah rekao to. Jer ako ste ponudili laži, to vam je jednom prošlo fer je da kažete, ej ljudi, ja sam to uradio zbog toga i toga. Da sutra kad nešto ne čujete, ne bi morali da smišljate novu laž, nego reci, brate, to i to. Čak se sad počeo da ulazim sa kolegama koji ovako isto vole da filozofiraju te priče. Pa da nisi slomio levu ruku, da li bi uopšte bio glum, da li bi ti se razvio talenat za glumu? Da li ovo, da ono, ja kažem, ne znam, ja samo znam da ovo kasnije što sam se i malo bavio sportom, pa i to rekreativno, bilijar, ne znam, pikado, ovo ono, da, desnica je mekana i ono, precizna samo tako. A vam nije smetalo se baviti sportom, to što niste? Pa nije mi smetalo sportom da se bavim, ako mi nije smetalo pozorištem da se bavim to, kolegu, tekstovi sa strane, ovo ono, nije mi smetalo ni u sportu. Ja samo imam problem da lociram zvuk, mislim da... Kad mi je nešto s leve strane dolazi, ali vrlo imam pažnju, valjda se to i u pozorištu uči, ta scenska pažnja, da vi uvek imate pregled ko Jokić kad prenosi lot preko pola i sad tačno zna da li je sad u počučnju i krenuo je u trk i on je šalje tamo da se sretne s njim. Mislim, to kad se, čime god da se bavite... do kraja i predano, vi osvajate to kao veštinu, ne samo kao znanje, nego to postaje, to počne i mišić da pamti. Tako da je dosta toga ima i u glumi, mislim. Ovo ću zapamti. Da, mišić pamti brže od mozga, tako? Jeste. Karatista 3. dan te zvizne mavašijem i kaže, jesam te udario?
Da, bravo. Da, da. Profesor Vlada Jeftović, ono vreme pročitam, kao iskusan trener, u pravom momentu stavio se na težak test da proveri kako ćete reagovati. Kakav bi na sport bio da nam talente kao nekada oblikuju upravo takvi pedagozi? Da, nešto najbliže tome sam kasnije video kod Duška Vujoševića, na primjer. Zato i pitam. Ta vrsta, daću sebi pravo na tebe kao prema rođenom detetu. Znači, tući ćemo loptu danas ceo dan, ali ćeš ti večeras da pročitaš nešto i sutra ćeš da mi prepričaš šta si pročitao. Tako je. A ti ćeš da izabereš šta ćeš da pročitaš. Neću ja to da ti namećem. Vlada nikad nije od nas, profesor Vladimir nikad nije od nas pravio glumce. On je od nas pravio ljude koji su sposobni da se bave glumom. Mislim da bi, ono, pogotovo kad se o fudbalu radi, jer u ovim drugim sportovima nešto nemamo problema. Preko šest igrača mi se zbunimo. Ovo nam je okej. Od 1 do 6 razumemo. Mislim da je pitanje pravljenja mladih ljudi. Fizičke predispozicije su tu. Bogu hvala, mi smo Balkanci, brzo učimo. Kako se Mitar snađe? Kako se Deki snašao onda u Italiji? Kako je Pixi bio Pixi? Mislim, Maradona, Pele, Pixi. Tim redosledom ide. Znači, pripada nam nekako osvajanje tih veština. Samo je pitanje da se ne radi o, ne znam, Mercedesu i ugovoru za Milano gde ću ja da sedim 3 sezone na klupi, nego se radi o tome što sve što učim je dobro za mene, ako je dobro za mene, automatski je dobro za tim. To filozofsko, mislim, filozofsko pitanje, u stvari formulacija toga, šta igraš? Igram centrafora. Sine, ti igraš fudbal na poziciji centrafora. Kad mene vaša koleginica pita, popularnost ste stekli, ja kažem stop, odmah, stop. To nije i u istoj rečenici te dve stvari. Stiče se prijatelj, neprijatelj, iskustvo, znanje, a popularnost to ti pripadne na kraju. Mislim, nekako kad ga radi ova, takav je posao da svi znaju sad ko si sam i to ne prija uvek. Tako da mislim da je pedagogija u tom smislu... moj brat je pedagog i on predaje francuski jezik. Ali on takav čovjek da deca trče da mu se jave na ulici. Ja se sećam, mi kad vidimo nastavnika, jedino pitanje je je li prošao, kao da nas ne vidi. A on je nekako taj drugar koji, ako mu dođeš i kažeš za taj četvrtak kad je on rekao pitaću, a ti iskreno dođeš pre časa i kažeš nisam stigao se spremio, on će da te, jedan taj imaš kod njega. E sad, sledeći četvrtak već ćemo da pričamo zašto sad. Jesi lenji ili si bezobrazan ili šta. Ali uvek imaš taj prvi ljudski koji odmah označava poverenje. Mi imamo problem, ja mislim, i sa tim trenerskim kadrom koji je na nivou izgradnje ega. I sad, zašto pominjem Gorana? Goranova rečenica je, u pedagogiji se nikad ne radi o pedagogu. Ko što se ni u glumi nikad ne radi o glumcu, nego o predstavi, tako si u pedagogiji radi o onome kome pedagogija treba, kome je usmerena. Pratite te ljude, postoje stvari koje su jednobrazne za sve, ali postoje momenti kad prema svakom pojedincu morate drugačije da nađete. Taj Vlada je morao da nas upozna vrlo dobro da bi znao šta na koga funkcioniše. On je... Taj primer koji vi navodite, koji sam ja očigledno negde već prepričao, da sam ja prvu godinu, obzirom da sam u Vranjskom pozorištu već stekao neko iskustvo i neku rutinu na sceni, prvu godinu akademiju sam prošao vrlo lagano, bez ikakvog stresa, bez napora. I onda, a nagoveštavao sam na hodniku i tako u međuvremenima, drugu godinu koja su likovi, imitacije i ostalo, i nagoveštavao sam da je i to moje polje. Uvijek sam bio to gumen, umeo sam to. I on je onda rekao, aha, dobro, znači sad za aroganciju ide sledeće. Ne valja, ne valja, ne valja, ceo semestar. Rečenice tipa, možda sam ja, možda je prerano za vas. Vi delujete ovako da ste zreli, to, zalisci, ovo, ono. Možda ste vi dalje dete za ovu školu, vi ovo ne shvatate ozbiljno. I resetovao me, to su bile noći nespavanja. Da bi me, naravno, pred taj najgori kolokvijum u istoriji FDU-a zvao dan pre toga i rekao, kako ste? Ja kažem, pa bio sam i bolje. On kaže, vidim i drago mi je. Drago mi je zbog toga što hteo sam da vam napravim problem, da vam stavim prepreke.
Uglavnom, ljudi sa tom vrstom talenta, pogotovo osvešćenom talentom, se i prema tome odnose arogantno. Vi ste se, kaže, poneli prema problemu kao najmlađi vojnik u kasarni. I shvatili ste to ozbiljno i niste pogasili motore i hteli da idete linijom manjeg otpora, nego ste se uvatili u koštac s time, budite ponosan na ovaj loš kolokvijum koji imate baš iz kancelarije. Mislim, toliko smo se razumeli. Sad računam na vas da ste zreli, da vam kažem da je sve ovo bila jedna pedagoška igra, jedan pedagoški postupak prema vama. To su stvari otrežnjujuće, to je, mislim, ja razumem i Bogdana kad je na terenu, pa Duško mora da ga prizove, što kaže Cezar Milano, onaj šaptač psima, to je physical touch, to nije agresija, to je, alo, gledaj me kad ti pričam. Jer mlad čovjek u naponu snage kad hoće da pobedi, ma nema Boga, nema mame, nema tate, nema ništa, ima samo protivnik i rezultat. E, Vlada je to znao da, tako da, to bih voleo kod naših trenera da vidim, a ima toga, nije da nema, mislim. Ja kad sam čuo ovde, smo igrali klaustrofobično i kaže mi Marko Jankitić, kaže, znaš ko te čeka posle da se upoznate? Željko Obradović. Ja rekao, Mare, bolje da si mi rekao Coppola da me čeka ili Spielberg, ne bi mi bilo ovako. Jer ja sam, recimo, te treningi kad sam kao klinac trenirao basket, sad skačem s teme na tebe. Ne, super, odlično. Ali mi je zanimljivo, odavno nisam pričao o ovim temama. Mi stalno glumci nešto oglumi. Kad se završi trening, pada kiša. Ja ostajem na kapici 6.25 gore i vežbam taj njegov stemena od ozgo. Meni je šut uvek bio s brade, s nosa, ali taj Željkov sam hteo da je praćka odavde, da ne možeš da ga blokiraš i onda sam predivno jedno veče s tim čovjekom sedao. To je isto čovjek koji menja boju na terenu i on je dan danas entuzijasta kao kad je imao 20 godina. I to imponuje. To je ono što sam vremenom naučio. Ma samo igraj, izgubi, ali samo igraj, nemoj se brukaš, nemoj u porazu da budeš mali. Igraj, brate, do kraja, pa ako si gori, izgubit ćeš, to i jeste sport. I tako da imamo mi, bre, i super i sportiste i to su ljudi za primer. Ima i ovih drugih, naravno, ali kao i pozorište, sport je divan zato što sam selektuje ko može da ga radi. Sati i sati vežbanja, upornost, pomeranje granice, izdržljivost, odricanje, želja za dokazivanjem, poređenje glume i sporta. Da, to bi sad kolega moj Klasić Šepetkovski ovde uleteo u priču, jer je on uvek imao to. Znači, broj sklekova je jednako broj ponavljanja monologa, jednako broj, ne znam, ponavljanja mizanscena i tako dalje. Da, ima toga, postoji, mislim, za sve ove koreografije o kojima smo malo prepričali, da biste sve to ostvarili, postoji određena vrsta kondicije koju takođe morate da ostvarujete. Sad ima nas privilegovani koji možemo malo i da se opustimo, jer igramo dramske uloge i to, ali generalno nisam zadovoljan. Ovaj glumac mora bude spreman i da uzjaše i da stane na skije i da uradi sve što fizički zahteva uloga od njega. Ali jeste to sve što je... Vi sad odete u teretanu, pa sad ove modernije ove mašine imaju, pokažu vam koliko ste kilometara prešli, koje je opterećenje, koliko ste uspon imali ovo. Ja sam to merio brojem iscepanih oblica od bukve. Aha. Mislim, gledam, vrlo je teško raditi nešto i okrenuti se za sebe, a da nema ništa. To su ti sklekovi, to je to ponavljanje teksta konstantno, da u nekom momentu počne nešto da se gradi. Pa i kuću kad gradite, dok je temelj, dok sve vi imate osjećaj da nešto radite, a kad pogledate i dalje se ne vidi ništa. E sad, ti sklekovi, ti tekstovi, ta ponavljanja, ta nespavanja, preispitivanja, ovo ono, sve počne da dobija smisao kad sudija dune prvu pištaljku i kad krene minutaža i da se menja rezultat. Zbog toga se sve to i radi. Ali ima vrlo veze. Takođe ima timski sport. Pozorište, gluma je timski sport. Čak i kad se radi o monodrami. I Novak je timski igrač, mislim. Kao što ima sa igrače iz publike koje bi ladno sad poslao napolje, tako ima i ove koji mu trebaju. Mislim,
sve to, mi smo prvenstveno, evo da pogledamo kerove, prvenstveno smo društvena bića. I vrlo je lako živjeti život ako postaviš stvari tako, to nas je i nas u Crnoj Gori baka učila, a i kasnije svi pametni ljudi koje sam sreo to potvrđuju. Konstanta je samoća. Život je traženje pravog društva. Konstanta je glad. Život je traženje prave hrane. Konstanta je umor. Život je kvalitet, traženje mesta i vremena za kvalitetan odmor. Život je bol. To jest, konstanta je bol, a život je izbjegavanje ili podnošenje bola. Ne postoji happy end. To su nam prodali sa zapada, koji mnogo što su nam prodali, i to ubi čovečanstvo celo. Ideja da će od jednog momenta biti sve super. Neće staviti kamen u cipelu, mislim. Ne sme da bude sve super, jer to te onda osušiti se kičma. Onda 75% vode u organizmu preuzme sve i postaneš barica jedna, bezlična i bezoblična. Moraš da očvrsneš, moraš da, kako kažu je Facebook mudrosti, mirno more nije napravilo dobrog mornara, mislim, kao moraš u buru. Ali fakat je tako, da. Mislim, mora čovjek van zone komfora, mora sebi da diže lestvice. A nismo ni svjesni šta nas sve pokreće. Ja sećam, osmi razred sam bio i to se tad desilo i nikad više, mada sam kasnije kroz život i bio spremniji, fizički. Ja sam zakucao koš samo zato što je na tribinama na tom velikom odmoru sedela neka curica za koju sam ja hteo da vidi da ja zakucavam. I to je jedno zakucavanje, jedva, nešto prstima iz dvokoraka, čak nije ni iz naskoka, nego iz dvokoraka. Sam ih gurnuo sam i unutra, ali ona je to videla. A dobro nije gledala sa strane. Pa mislim, možda i jese, pa su joj ispričali, zato nikad nismo bili zajedno. Pa nebitno, ali kažem, sve što u nama budi život je pokretač. Sve, to sunce, taj osmeh. Kako kaže Cane iz Breakers, tamo gde je srce, tamo sija sunce. Igrači na terenu i glumci na sceni rade sve ono što je prethodno dogovoreno sa trenerima, odnosno sa rediteljima. Ipak magiju stvaraju oni glumci, odnosno sportisti koji naprave minijaturu na terenu, odnosno daskama koje živo znači. Da. Vi učite da vozite pola godine, pa polažete testove i onda izađete u realnu vožnju i znate sebe, ali ne znate onog drugog. Sa trenerom i sa rediteljem mi možemo se dogovorimo sve. Ali kad se izađe na scenu, tih pola koraka ili taj uzdah viška ili bilo šta, te tera na nešto što da li se zove improvizacija ili snalaženje ili bilo šta. Mi na sceni ne možemo da ne reagujemo ako padne reflektor sad. Kao se pravimo da se to nije desilo. Tako i ako mu je klepio bananu, on sad ne može se praviti da i dalje vodi loptu, mislim. Bez obzira što to sad izlazi iz onoga što je dogovoreno sa trenerom. Život se mora uvežbavati da bi se učilo kako se živi. Jer je nelogičan vrlo sve. Super je u košarci pravila. U fudbalu pravila, pozorište pravila. A ovo napolju, koliko god da ih kao ima, nema ih. Izdate onaj u koga si najviše verovao. To se u pozorištu i u košarci, mislim, tako je. U sportu se ne dešava. U startu smo se obavezali na odanost. A ovo na ulici ne. Nismo svaki dan glavna uloga u našem životu. Rečenice koju ste često izgovarali u intervjuima. Podsjetila me na onu staru, daj koš i bit ćeš srećan, a dodaj i bit ćete srećni vas dvojica. Filozofija koja je nekad bila sastavni deo svake naše ekipe. Apsolutno. Svađao sam se kao klinac. Jordan. Neosporno i po podacima i po highlightsima sad da uzmete na YouTube-u da pogledate. Čudovište jedno, mislim. Kad bi delić toga mogao. I ja sam stalno se svađao s drugarima koji su, apsolutno, Jordan je Jordan, nema šta. A ja sam im govorio, da, Jordan je Jordan, ali Magic je fora. To je ovo što ste vi sad u pitanju rekli. Ja sam uvek za to. Evo i ovaj MVP
dva put za redom to dokazuje. Tako. Ima on otvoreno sve, ali ako će bude lepše, i ako ovom malom treba sad samo upouzdanje da ga on... Mislim, radi se, sve vreme se radi za tim. U Rusiji kažu aktior, ali nemaju glagol, nego je služba. Služba je, vi ste u timu, u službi, amblema, zastave svoje ako ste u reprezentaciji. Ja sam na sceni u službi teksta, reditelja i onoga što Amerikani i ovi se zapravo zovu storytelling. Jer vi ste kao publika platili dobrovoljno kartu da dođete da vas neko laže, da vam pravi neku stvarnost. E, ima tako da vam bude da poželite opet da platite kartu za nešto drugo. Mislim, o tome se radi u basketu i u svemu. Makazice su, kao u fudbalu, najvrhunskiji način da se go da, ali u 10 utakmica ne vidite priliku za makazice uopšte. I sa tim se ne računa. Čak i kad vodite, evo, ko moj Liverpool, 9-0. Nema sad kao, e, aj napravimo akciju da bi bile makazice. Ne, to se desi. A kad se desi, treba biti istreniran da se iskoristi kad dođe prilika. Nismo glavna uloga svakog dana. Znate kako su vikali ovi stariji? Sveci imaju po jedan dan, a čovjek hoće svu godinu za sebe. A sveci su zadovoljni sa po jednim danom godišnji svojim. Možete li sad da se setite nekog igrača kojeg ste izuzetno cenili, baš zbog toga što je znao tačno koja je njegova uloga i zbog kog su oni, ajde da kažemo, u glavnoj ulozi bolje izgledali? Pitala me tad novinarka u to vreme neke prve moje pojavljivanja na televiziji i svega, da li sam imao uzora kao mlad glumac. Ja sam rekao, naravno. I ona kaže, pa to možete podeliti sa nama? Ja kažem, mogu. Uzmite, popišite ih sve, zažmurite i ubodite prstom. Bravo. U generaciji košarkaškoj od Dražena Petrovića, Kukoča, Paljo, Peđa Danilovi, mislim, ceo taj, još i Željko igrao tad, vi nemate lošu poziciju. I koju god kombinaciju petorice da napravite na terenu, to je harmonija. E sad, da li je flauta vodeća u ovom terminu utakmice ili je violina sad svira, ali svi su bili čovek odluke. Svi su znali što su tu i jedan je cilj bio. To je jedno najlepše jednoumlje koje može da vam se desi. I kad predstava diše kao jedan, svi glumci dišu kao jedan. Tako da... Ali ono što bih, evo, izdvojio iz detinjstva neke ljude, bez obzira što sam partizanovac, dobro, moram reći, naravno, Mance, mada sam ja to tek kasnije, ja sam klinac bio, to ali sam čuo Mance. Voleo sam Radanovića, golmana, jako, branio za Partizan. Da, voleo sam Šestića. Kao partizanovac? Kao partizanovac mi nije bilo jasno nikad. On je kasnije u Vojvodini igrao. Da. I tu gubi njegov tim i on poludi, čovjek dođe do 16 svojih i kaže golmanu, daj. I ode ko na pijac i da go. To je to balkansko, daj. Ne mogu više ovo, sad kako smo se dogovorili, pošto ne biva, daj znam kako, mislim, i to su biseri, to su retki bili. Od ovih stranaca, Robi Fowler, ta levica, to se retko viđa. To Maradona i to, sve to, naravno, bilo mi. Ovamo su košarka, kažem, Magic, pre svega.
jako sam voleo Dominika Wilkinsa. To kucanje iz naskoka, to ni Jordan nije mogao. Jordan je mogao mnogo više stvari koje Dominik nije mogao, ali ovaj bočni naskok, pa preko... To se vidi, jer to je, nije samo fizička snaga, to je neka... Ko Tyson kad krene iz svog ugla prema tebi, ne znaš šta ćeš. E, tako i Dominik Wilkins. Voleo sam Clyde'a Drexlera jako. Onaj Clyde the Glider. Ono, on je imao taj dobra trojka je bio. Je li trojku biš igrao četvorku? Pa dvojku, trojku. U stvari da. Da, dvojku, trojku, šuter. Da, da, da. I naravno, sećam se najluđe stvari koju sam ikad video. To je onaj All-Star meč Istok-Zapad. S jedne strane Isaiah Thomas i Magic, s druge strane Jordan i ekipa. I onih posljednja četvrtina i kad se zovu jedan na jedan da igraju. Znači ovako su, ako gledamo od strane koša, oni su na pola 12. Stoje, ovi su svi u ćošku ovamo. I Magic je sa loptom, Jordan ga kao nešto čuva i nešto pričaju. I ovi sad gleda malo u sat pa nastavljaju da pričaju. I samo ovako, iz lakta. Plus, u dno mrežici. A Isaiah Thomas koji toliko sad uradi sam sebe iscima da Jordan padne na dupe, mislim. Potpuno je nestvarno. Ustajanje ujutru u pet da se gleda Tyson protiv Spinksa koji traje 14 sekundi dok sam oprao zube, bilo je gotovo. A uvodne borbe kao nisam gledao. I taj Tyson kad se pojavio novi oblik boks, mislim, nismo znali niko da to može tako. Kao što je Cassius Clay, ali u svoje vreme doneo nešto novo, tako i ovaj kad se pojavio, kako ovo boli. Jer on, ti krošeji njegovi, to... Uvijek me boks me privlačio, uvijek imao se to malo nešto aikido, ovo ono. Ali borilački sportovi su me privlačili zato što svi borci koje sam upoznao u životu su vrlo mirni ljudi. Sve ove teme koje vi i ja sad govorimo, ovo, nisi glavna uloga u svom životu. On to najbolje zna koliko nije glavna uloga. Čak su mi bile i zanimljive rečenice, pa sam posle razumevao. Ušto sam dobio batine danas na treningu. Baš sam dobio, super sam. Kako si super kad si dobio batine. Neko pražnjenje kod njih konstantno i ljudi su upravo na radnoj temperaturi. Nema viškova kod njih i oni su sve što su imali izbacili u džak ili u sklek ili u sparing partnera. Uvijek me je to fasciniralo kod boksera i kod boraca generalno. Sad ima taj fight, ovaj klub vaš. I vrlo često, čak sam se naučio i da gledam ovo mučenje u parteru, ovo brazilska džiuđica i ovo kad se zaključaju pa kao da se izve. Ranije kad sam pokušao da gledam, vidim da se ja umaram s njima dok ih gledam i onda prebacim na nešto drugo. A sad sam naučio da poluga tu, da li je sad ovde lakat ili ovde lakat, mislim, ima velike razlike. I tako volim. Da, nismo pomenuli moju veliku pasiju, snuker. Snuker obožavam da gledam. Probao sam par puta, bio u Domu omladine, su bili stolovi. Ti ne možeš pogledaš kuglu, bre, na drugom kraju stola, ne da je usmeriš prema rupi. A ovi ljudi naprave to da izgleda kao balet, da izgleda tako lako i prelepo. I odličnih igrača sad ima mladih. Osim Osalivena i sve, ja sam Marfija uvek voleo, Higginsa, ali sad ima Vulaston, onaj mali Riđi, on mi se jako dopada. Ima tu njuški jako dopada, a ima i ovih koje, ne znam zašto, ali ima tih nekih ljudi koje, kad ga vidim, zavario bi ga šakom, Poga Sol. Genijalan igrač i vidi se da je okej momak, da nije nesportski, da se ponaši sve. A ima nešto te nozdrave, nešto bi ga na... Tako i ovaj Selby isto u snukeru kao... Jer među njima je i Rudy Fernandez. Da, može da bude, mislim. Ne, on je... Roberto Carlos mi je bio u Koklincu. I stalno, znači, slomi čoveka i stalno ustaje ovako. Šta god da je uradio, eksplicitno mu je ono, raskrvario ga je. On se uvek čudio šta je uradio. I Ilija Najdovski, sećam se to, armirani beton na sred... terena, brate, udaraju ljudi od njega, odbijaju se. Kakve smo mi igračima. A koja reprezentacija u kom sportu će vam ostati u lepom sećanju? Recimo, Grci i Evropsko prvenstvo u fudbalu.
ništa ekipa iz mesne zajednice, po tehnici, po lepoti, po svemu, ali neko srce, nešto, jer te godine im se, Zevs im se javio, složilo im se nešto, mislim, potpuno. Da, to nije normalno. Da. Šta me još isto bilo oduševilo, od tih sportova, a tuđe reprezentacije. Može i naš? Može i naš. Može. Atlanta. Malo pa uzem čačkam tu krastu da je raskrvarim. Nisam znao da sam ovoliko, u stvari ja sportski ono da preživljavam ko ono lošu predstavu, mislim. Nervirate mnogo? Pa da. A šta vas najviše nervira u sportu? Šta može, koji detalj na utakmici, meču, bilo čemu? Moj ćale me najviše nervira u sportu. Jer ako Novak ne dobije sa 6-0, onda je jebik. 6-2. Sad morao je ta dva gema da mu da. Evo, on me najviše nervira. I onda, ali sam vremenom provalio, retko sad, se ređe, naravno, ređe se viđamo nego ranije. Oni su dole u Vranju. Ali znajući ga, sad sam ja počeo prvi, kad, znači, ovaj svira početak i ovaj doda unazad i ovaj druga lopta ode unazad, ja kažem, i on kaže, pa dobro, nemoj se nerviraš. Znači, sebe stavim, to je ona psihologija zašto bebe spavaju sa medom, zato što se meda plaši mraka, a ja ga čuvam. I onda ja tako preuzmem od njega nervozu da on mene smiruje i onda ja gledam utakmicu, a za njega glumim da sam nervozan. A nervira me malodušnost, generalno, i u životu i u sportu. Imam neke drugare ragbiste, ne američki futbol, nego baš ragbiste. I sad, kad se priča o futbalerima i o tradiciji predstavljanja faula. I ragbisti koji ustanu i treba da im kažeš da im je krvava faca, jer ne znaju. Mislim, te dve stvarnosti su... I teme stvari izluđuju isto. Ta nesportska ponašanja, sad Kyrgios je zanimljiv na mnogo nivova, čovjek. Ali, brate, ti između svakog poena drobiš. I razumijem da to tebi treba. Jesi li pomislio na ovog preko puta? Da li to nje možda nekom smetamo? Ili ti to zato i radiš? E, onda je nesportski. Onda je, znaš, dopada mi se crveni kačket njegov na Wimbledonu kad daje izjavu i to je neka vrsta neko kao bunta, nešto što je mene uvek isto determinisalo kroz život, ali bezobrazluk je bezobrazluk, mislim. To se, te stvari se ne rade. Živo se sećam Meksika. Svaku utakmicu mi se čini da sam gledao i što me je zanimalo i što me nije zanimalo. Nešto mi je bilo to Meksiko, nešto... To i jeste neki futbol, mislim, Brazil, Meksiko, to je Južna Amerika. I, ovi naši, bre, ovo stara Juga, kad igraju, mislim, ne mogu da ne navijem za njih. Ne mogu. I to što su mi dalje, preću za Slovenca da navijam nego za Crnogorca, pošto sam se u Crnoj Gori rodio, pa mi je to sad kao malo žao što nismo isto, nego smo različito i tu umem da budem malo revoltiran. Ali Sloven, Dončić ovo sad, mislim, to je sve to moje, sve to naše. Kao kad sam davao otkaz u pozorištu, pa kao zašto? Jugoslovensko dramsko je moje, Vranjsko pozorište je moje, Narodno pozorište u Beogradu gde sam bio stipendista je moje, scena u Mladenovcu gde gostujemo je moja, pozorište u Tokiju u kome još nisam stao na daske je takođe moje. Gde je reflektor i gde je, tu mi je poznat, tako i ovo. Džabe sad da se zove Marakana, ako tu ne caruje fudbal, nego caruje nešto drugo. U tom smislu. I to me uvijek privlače. Čistota sporta je ono, kao posljednje neko utočište viteštva, fair playa, ljudskosti, a opet takmičenja i pomeranja granica. To je jedino, čini mi se, ostalo neukaljano koliko toliko. Sad ovi skupi sportovi verovatno su politika, fudbal gledamo, ja? Formule 1 i te skupe sportove. Evo sad, tenis. Kao ne može nevakcinisan. To samo zato što je tenis. I zato što je to jagode i šampanjac. Ali dobro. Matori si i u tome snašu. Tako je. Takav je šmeker, ono.
sediš ti, bre, prvak sveta, sediš ti u Australiji, u tom hotelu nekom smrdljivom. Ja bi nogom izašao, pa bi ležao zatvor ko čovjek. Mislim, toliko sam glup, ali ovaj čovjek zna da... Bila je neka super emisija na CNBC-u. I taj, mislim, kao reportažni, dokumentarni film o Novaku. I dve stvari su tu rečene koje su u stvari i mene osvestile. Šta je u stvari Novak i ko je Novak i šta taj njegov uspeh znači. On kaže, prvo kaže, vi imate činjenicu da su Federer, Nadal i ovi pre njega što su bili šampioni i ovi stvarno zaslužni šampioni, u stvari to osvajali protiv Safina i protiv nekih likova koji su bljesnuli na određeno vreme. Novak je to osvajao protiv njih. I drugo, ni jedan od njih ne nosi 10 miliona ljudi na leđima. Novak je simbol svoje nacije, simbol svoje države koja, evo, godinama je već u nekom zapećku. Mi smo neki buvljivi ker koji mora da sedi u ćošku i tako dalje. Sa svim tim što on nosi na leđima i sa dostojanstvom koje pokazuje, pa čak i kad mu na US Openu pre 4 godine onaj kaže i iz Hrvatske Novak Đoković, on kaže nije iz Srbije, ali dobro, niste puno pogrešili, to je to, mislim, tu je. Onako, naježiš se, dovedete, knedla ti zastane od ponosa i od svega. Ja znam ovi pre 100 godina što su prelazili Albaniju, sad kad bi nekim čudom ustali, Novak bi preživeo, jer je zaslužio i možda još par nekih ljudi, mi ostali bi bili po kratkom postupku sasečeni u korenu. Koja je ekipa Partizana? Bilo koji sport? Bilo koji sport. Nosili su Simod na dresovima. Pecarski. Kaka njuška. Grbović iz ćoška. Iz levog kuka je vadio šut uvek. Znači odavde neki kružni je imao. Fantastično. Pecarski koji je uveo u Srbiju zakucavanje iza leđa. Ta ekipa, Savović, Milenko... Ma da, mislim, to kao, daj da zapišemo i da zažmurimo i da ubodemo prstom. Takve su to veličine i ljudi. Evo, pa i Darko Bajić koji je pravio, bit će on prvaci sveta, košarkaši i to. Generalno, Darka krasi to što, ako pogledate njegov opus, on samo radi filmove o ljudima kojima se klanja. Koje baš poštuje i ne persiflira likove i to. I vi kad i kroz to pogledate istorijat toga, pa i to kolege malo to podignu na viši nivo, da je to toliko značilo, da je stvarno stari sjedio u svojoj majku mu Božju i gledao to i sad ćemo pobijediti ovo. I da se ovi nisu da, koja Amerika, koja Rusija? Čega, šta? Pa i oni imaju istu loptu, iste patike, isto sve šta. Ta vrsta, kad mladi lav zna da je ovo me otkucalo. To mi je uvijek bilo fascinantno i kako se to dešava. Duda, ne možeš zamisliš bre bez Dude košarku uopšte. Niko, nikad, nigde. Pa i sve oko njega, on je prvi neki NBA koji je Vlade divac. Čekaj, bre, ti sad ovo, Karim iznad tebe i ti sad ovo, ispod ruke, kao. Ko ovaj Somborač da si igra, kao, pa nemam gde, nemam kome, aj o tablu ću da dobim, mislim, jer... Strašno, strašno. Ponekad ne smijem da se opustim, da počnem da glorifikujem sve to, jer ispašću sad nacionalista ili ne znam šta, kao mi Srbi ovo, ono. Ali stvarno, bre, mi Srbi, bre, mislim. Daj mu reket, daj mu loptu, odmah da go, odmah.
zna kako treba i šta. Kako i zbog čega Liverpool? Pa to, taj Robbie Fowler, sve što ima tradiciju, sve što ima utemeljenje neku u istoriji i sve što ima na jednom od svojih plakata rečenicu form is temporary, class is permanent, sve što ono ja ganjam u svom poslu, pa i taj petao i na kraju sve mi se taj osjećaj moj prema Liverpoolu mi se potvrdio prvo Rafom Benitezom ovih godina i sad ovim Jurgenom Klopom, bio sam gost na nekom podcastu. Pa smo kao postavljali pitanja. Moje pitanje je bilo, recite mi šta mislite, znači uopšte ne dovodim u pitanje da li, nego u kom procentu je osmeh Jurgena Klopa doveo do šeste titula? Šta mislite, koliko je bitno osmeh, radost, njegova ideja da je on samo 12. koji ne sme preko ove linije aut da uđe unutra? Što je njegov mind settings uvek sa njima. On je uvek sa njima. On se jedino nešto dogovori kad treba neki novi igrač eventualno da uđe u nešto. Ali on je uvek sa njima. Tu pozdravi sve, ceo kop, sve, ali Anfield, ali tu, on je tu. I taj osmeh i to. I čak kad je ruka bez... Pa znam, ne bi ni ja stigao da je sklonim. Mislim, iz suštinskog, ko Željko Obradović, on je sa terena suštinski poznao. Jedno ne mora da prati drugo. Imali smo genijalne igrače koji ništa kao treneri nisu radili. Opet imali smo osrednje igrače koji su kao treneri bili ohoho. E, meni je taj Liverpool uvek bio spoj toga da je, kako god se njih 10 promeni, onaj jedan general Carragher je tu otpratio jedno tri generacije. Steve Gerrard iz Better Than Frank Lampard, on je od šeste godine svog života tu. I onda još kad vidite da to emituje osmeh, da je to radost igranja i da to ispod šestog na tabeli nisam, tu sam svake godine, Liga šampiona se igra, ovo ono, normalno je da vas privuče. Normalno i Manchester, imate u Srbiji čitavu armiju Manchesterovih navijača, mislim, to je kao neki Partizan Zvezda, Liverpool, Manchester. Ali meni je Liverpool uvijek bio... I to, ta generacija s Robbie Fowlerom, ti udarci sa 40 metara, lopte koje ovako leluju prema golmanu. Onda poslije to, pogotovo to sa Rafom Benitezom, Rise pozadi i ovo ono. Klajvert je napred, ne Klajvert, nego Kuit. Je naprijed bio Klajvert, Kolanđanin, crnac, visoki, šta ja pričam. I jedno vreme mi je bilo žao, Robben levo, Kuit desno, Torres u sredini, ništa ta sezona. Mislim, Real. Krem de la krem, ništa. Liverpool je to nekako. Ako je Manchester Zvezda, onda je Liverpool Partizan. I to je neka logika. Ovo podneblje je pravi rasadnik talenata i pored toga što nam se sve ovo izdogađalo, kako to objašnjavate? Pa opet da se vratimo na onu Facebook mudrost, mislim, nemirno more i dobri mornari, jel? Nekako smo ljudi za specijalne operacije, ja se sjećam bombardovanja, kako smo divni bili jedni prema druge. Ista ona baba koju smo dojuče ogovarali iz komšiluka što prosipa pepeljaru preko, prvi smo otišli kod nje da je pitamo imate li dovoljno sveća, imate li struju, treba li vam šta iz prodavnice i tako dalje. Ta sabornost, pa neki ona i pravoslavna i neki je i opšte hrišćanska, je ostala nešto duboko u nama i pred njom smo mala deca, koliko god da hoćemo da to zapad, to lova, uspeh, sve kad je na muci. Mislim da se iste stvari desi u Njujorku i u Beogradu ili u Moskvi u Beogradu, recimo da nestane struje u celom gradu, tamo bi porastao i poraste broj krivičnih dela, pljački ovoga onoga, kod nas se smanji. Jer samo opušten i zdrav mozak može da uči, bolestan mozak i bolestan organizam ne može da savlada ništa novo. I sa psom kad radite, pa ako radite danas novu komandu, ili bilo šta ga učite, morate prvo da ga dovedete u stanje mira i podložnosti i želje da vas sluša.
A sve to, kao i sve u psihologiji, ide nazad u detinjstvo. Deca, ako ste primetili, pogotovo deca na selu, su... Dete hoće da bude dobro. Dete hoće da bude korisno, da te posluša. A to što smo se mi izgradili u ljude da razgovaramo o imperativom sa drugim ljudima, da bi dokazali koliko smo mi veliki, to onda kod dece budi, e pa neću. I to je za poštovanje i to je neka kičma. Ali, deca, ja se sjećam, mi smo, šta god se radi oko kuće Stričević, ale šta god da uvate, mi, tu je futbal, neće futbal da pobegne. A dalje vidimo da budemo dobri. Da bi taj futbal duže trajao, da ne bi bilo možete do 7, nego možete do 8, pa čak i neke ta sitna kao za sebe nešto, ali mislim da je tu. Onda uticaj ovu, da je prolazio svako ko je hteo. Ovdje su žene lepe. Mi se busamo, smo neki Sloveni. Ipak su Sloveni ovdje bili 350 godina nego Turci. A i kad pogledaš tursku seriju, sve žene su lepe takođe koji ovdje. I to sad nema veze, mi bi samo da budemo ono što se nama sviđa da jesmo. Umesto da prihvatimo da smo to. Rečenica vaše bake. Sine, da bi radio ono što želiš, da radiš onako kako želiš da radiš, prvo uradi ono što moraš onako kako moraš. Jesam lepo... E, dobro. Koliko vas, baš zbog takvog načina vaspitanja, izbaci iz takta kada vidite se neki igrač gura bez ikakvog osnova? Mnogo. Čak na tom nivou sebe prepoznajem, jer ako smo rekli da je stav Partizan Zvezda, ovo ostalo je procena šuta. Ni ja ne uspem uvek da uradim ono što hoću, ono što moram onako kako moram, da bi posle uživao u onome što hoću onako kako hoću. Poludi mi na Salaha. Pa eno ih dvojica su na 5 metara. Šta ti sad tu nešto, hoćeš da budeš najbolji strelac lige? Mislim, to je, i tu možda rečenicu imate, jer to sam par puta isto pominjao. Da li je cilj da sam postigao dva gola i da se te, i ta dva gola su za špicu, i da se te utakmice sećam tako što smo izgubili 3-2, ili je cilj da mi dobijemo 1-0 tesno, a da ja sedim i na klupi ako treba? Šta je cilj? Šta je smisao? Smisao je ovo drugo. Kad tako postavite stvar, ovo je logično. Mislim, mora se umoriš da bi dobro spavao. Kao ljudi imaju problem sa snom, ne cepaju drva više ljudi. I ne idu kilometar i po deca u školu, peške. Što bi ono uveo, koliko god da može, ovo sad i letilicom da dođeš ti sinu u školu i online da ti ideš u školu, kilometar i po peške ima pešačiš. Nije isto otići na more iz zone komfora i otići iz fabrike na more. I kako se to doživljava i tih 10 dana, kako otkucava. To su dve stvarnosti drugačije. Ono što kažu, ptica koja nije izašla iz kaveza misli da je letenje bolest. Šta za vas lično znači uspeh u sportu? Da li se on meri kroz broj trofeja ili može da se ogleda kroz neku, ajde da kažem, stvaralačku stranu? Svaka vrsta uspeha vezuje me za trajanje. Vezuje me za taj magični broj preko 50% procenta šuta i za tu karijeru koja je pozvala makar još trojicu momaka u taj sport. Neko je paljinu levu ruku doživeo kao poziv u taj sport. Neko je šut sa temena Željkov doživio onaj kao poziv u taj sport. Ja sam poziv u glumu doživio tako što sam razumeo Bobu Aligrudića, Batu, Paju, dok sam ih gledao, Miću Tomića, Felbu. Znao sam šta radi, znao sam šta misle u kom momentu. A vidim da oko mene svi uživaju jer isto to prepoznaju. E, ja sam znao i da ga formulišem, da ga kažem šta je. To pre svega je dokaz uspeha. Vi prođete kroz razne faze, pa teo sam i ja sa 17 godina budem Bruce Willis, mislim. Ili James Gandolfini, ili ta svetlosti toga su me malo i zaslepljivale. Dok se, naravno ako prevedete dovoljno vremena u tome i zrite uz to, vi iskristališete u stvari šta je. Ja sam evo sad već sa 46 punih godina
I to što neke stvari su mi se desile koje nisam smeo ni da sanjam da će mi se desiti i da igram s ovim glumcima i da ovo ono. Ja sam već u ovim godinama, moja zadovoljstva su Sanja Marković, Jovan Jovanović, Mali Trebinjac, Lazar Nikolić, mislim, ima tu predivne dece glumaca koje dolaze iza nas, koji i eksplicitno kažu, ima ovaj mali, Stefan, on je iz Čikaga, momak. On je meni otvoreno rekao, kad smo išli to jutro na snimaj, ponio mi bocu rakije, i kaže, ja zbog vas ja bavim glumom. E sad, ako će nešto biti sutra highlight moje karijere, pa kad budemo za 30 godina kao dede razgovarali opet o svemu ome, ja ću opet da vam kažem, ima taj neki mali Stefan koji je rekao da se zbog mene bavi glumom. I to je nešto što ne smete ni da sanjate, to je neko, nešto ste faraon. Sad odjednom imate svoju malu piramidu i nekog koji tu donosi svaki dan cveće i pali neku sveću ili šta sad, lupam gluposti. Ali ako to nije smisao svega, jer nama i Vlada govorio, nije nam bilo jasno, igrali smo San letnje noći naš studentski i uvek je u publici bilo nešto, nešto i ustajanje i aplauz na kraju. Mi studenti, niko nas ne zna. I pitamo ga kao šta je ova magija što se dešava? On kaže, dotičete vrhunac posla, a to je da ti kao glumac, kao pozorište, u svakom momentu sa scene treba ono, da staneš, pogledaš u salu i ovako pružiš ruku. Da svi požele da se popnu na scenu. Scena mora tako udobno da deluje. Koliko god da je ophrvana svojim pravilima i postulatima i sve, kao i sport. Možeš da treniraš, možeš da imaš kondicije i sve, ali kad pružim ruku prema, da svi požele ovako sa 130 kila da siđu dole i da igraju fudbal. To je vrhunac i sporta i umetnosti i kuvanja koje je takođe umešnost, to jest umetnost i cepanja drva koje, ne možete mi to djeco kratiti, nego ja stavim jedno debelo naveče pa mi da drži do ujutru. Ima način kako se cepaju drva, nešto se cepa za potpalu i za ovo, nešto se cepa za celu noć da drži. Pa ko je kvrgavo, nemojte mi tu čok razbija, to mi je dobro. Mislim, sva pravila postoje zato što imaju svoj izuzetak. I samo zato su i pravila. I kad je to, onda to postane smisao, postane nukleus svega. Ja sad nemam nameru, ali sam svestan da sam u opasnosti da se još neki mali Stefan ili neka Milica sutra kažu, ja sam zbog vas počela da se bavim glumom, jer to je opasnost. Ja odem kući drhtim ovako, to je odgovornost. Tako je. Možete napraviti sad mojim poslom, ako ste dovoljno ubedljivi, pomisli neko da je Breivik, bre. Napravite vi ubicu, devijaciju kod nekoga. Takođe i to kad vam prilaze. Pa i evo, sportisti, koliko Novak ima strpljenja za svako dete. Ali svaka čast. Jer onaj mali koji ga je sa, ako taj ne dobije, a opšivena mu je soba u tvojim posterima, možda sutra imaš ono, Harvija Osvalda, ono, da čeka negde sa snajperom, ne tebe, nego odgovornost je to. E, to je ono što daje smisao svemu ovome. I ne izneveriti to. Jer svi imamo to, ja bar imam tog 11-godišnjaka koji se zove Ljubomir Bandović i jedino njemu polažem račune. I taj je najpošteniji. Kad nije dobro, on kaže pranje nogu, pranje zuba, krevet, sutra ćemo razgovarati. A kad je dobro, on kaže sedi malo, bre, da uživamo i ti i ja. Ali malo. A koliko je ta skromnost, a pričamo o skromnosti, koliko je ta skromnost nedostaje i kod nas u normalnom životu i u sportu i zbog čega se ne stide oni koji bi trebali mnogo da se stide? Sve ste u stvari rekli time što ste postavili pitanje. Čovek koji nema razloga da se stidi, ima potrebu za stidom. A onaj koji napravi 1000 poteza zbog kojih treba se stidi, malo mu je mnogo 1000. I onda uvek ima neko ko je gori. Što bi se ja stidao kad je ovaj još gori? Ajmo sad na našu etimologiju. Naša kola. Dva napred, jedan nazad. Ili u Čačku tri napred, jedan nazad, dva napred, tri nazad. Ja, znači, uvek taj korak nazad obezbeđuje da to bude kolo i da ga svi igramo simultano. E, taj korak nazad nama nešto ne ide.
Veliki ste zagovornik da je pravovremena smena jako, jako bitna generacija smena. Ta smena generacije najbolje se vidi kroz sport, jer kada neko ima zastarele metode ili je dotrajao, to se vidi jer jednostavno ne može da igra ili eto, smene ga. A kako je to u pozorištu, kako u sportu? U pozorištu je to, Tito je mnogo voleo film i voleo je balet i balerine i onda su svi imali platu na neodređeno vreme i evo i dan danas svi imaju platu na neodređeno vreme, pogotovo oni, njima su puna usta čuvanja umetnosti i oni su, ne znam, revolucionari umetnosti, a kad im pomeneš platu, odmah se seti da imaju dva deteta i dva kredita. Mislim, to je neko iščašeno nenormalno vreme, ali odavno je vreme da se i generacija smenjuje i način gledanja na to da počne da se menja. Kažu, čast je igrati za jednog čoveka. Jeste. U bolnici, u prihvatilištu, ruševinama, ne daj Bože, na ulici. Institucija koja se zove, recimo, Narodno pozorište, koja živi od prodaje karata i donacije države. Ako proda samo jednu kartu te večeri, osim pozvati tog gospodina na piće u bife i sutra odmah upravni odbor zašto je ta predstava na repertoaru, nema ništa drugo, nije logično. E, vidite, meni od toga prave etiku. Aha. Ne sme se otkad sme. Ne sme neurohirurg da ne dođe. Čak i malinar da zakasni branje je nekako je vitalniji je za društvo nego ja. A ja, moje koleginice, bre, nemaju prava na svoj kalendar. Ako razumete na što mislim. Možeš da dođeš ako umreš. Možeš da ne dođeš ako umreš. Bolestan sam igrao, povređen, ovakav onakav. Da bi se održala ta forma nečeg. Ti ljudi koji po 30 godina sede po kancelarijama. Ko Feng Shui, samo idu iz kancelarije u kancelariju. Sad sam malo umetnički direktor, sad sam malo upravnik, sad sam malo ovo, malo ono. Aj sad piksi da obuče šorts da igra fudbal. Ima on to znanje, mišići mu pamte, ali nema on tu snagu. Što kažu Vrljanci, ima merak, ali nema takat. Nije više to. Meni sad radio film u Hrvatskoj pre 2 godine i kaže mi, sad sedimo sa producentom u restoranu, prolaze ljudi, ja svaki 10 minuta ustajem se slikam s nekim. I on kaže, daj, nemoj priđe, e, ovako je u Beogradu. Ma rekao, da, ako ne i češće, mislim, ono, i više me cima. Rekao, pa dobro, šta ti je čudno i ovde, rekao, da prođe Gogo Bogdan ili Navojec ili ne znam ko od ovih vaših ozbiljnih glumaca. Ma kaj, ma ne, mi smo iznevjerili publiku. No, mi u kinima nemamo po 2000, ako film napravi 5000, kao, ma to je. Jer smo umetničari ili ovo, vi ste se držali života. Kaže, kod nas u Hrvatskoj ti je Mercedes automobil, Labrador ti je pas, a glumac ti je Srbin. Jer ja sam se rodio, ja sam gledao Felbu i ove što smo ih nabrajali, bre, Paju i ove. To su lestvice visoke, to je odmah Dragutin Topić, mislim, to je odmah za medalju skokovi. E, u tom smislu, oni bi sad, evo ja ovde imam zadovoljstvo da igram Batinu ulogu Balkanskog igra, u Narodnom ovde igram klaustrofobičnu komediju. Nije to Bat, nisam se ja ni trudio da je Bata, ni bilo šta. Ali ako sam zavredio da posle okačenih klinova, kad je Bata prošao, je došao neko ko skidamo sa klinova, daj da obučemo novog malog, ja verujem da bi Bata sad došao da me gleda da je živ. I da bi došao i da bi rekao, vidi Mićo, ponosan sam. Jer to što smo mi postavili, vi ste još digli gore. Mislim, jer pravi ljudi to zato i žive. Šta je Pele uradio kad se pojavio Messi? Prvo vidite za ovo svih vremena, malo to preformulišite, a drugo dajte mi adresu dečku da mu pošaljem. A zato je on tad bio Pele, zato ga ide. Mislim, štafeta ide dalje. Ne umire sa mnom sve ovo. Nisam ja obeležio generaciju. Generacija obeležila mene, imao sam privilegiju, bre. Imao sam sreću. Dok ste pričali, setio sam se pitanja koje hoću da vam postavim. Pričali ste koliko ste predstava odigrali, nekada ste i dve dnevno i tako dalje. I sad nam serviraju, znaš ti bre, koliko je on odigrao? On je odigrao 80 utakmica za sezonu i kako će sad u reprezentaciju? Čekaj, pa šta su svi ovi ranije?
Kaže, ba nije se toliko treniralo. Ja ne znam samo kako prodaju te priče, a znam ko prodaje priče, znam i vi i ja odakle sve to ide, iz koje kuhinje. Kako vi gledate na to? Ništa te ne stavlja u safe zonu. Aha. Ni broj golova, ni broj utakmica, ni iskustvo, ni sponzori. Ja kad dobijem nagradu, ja sam najuplašeniji. Jer sam iz zona, ja sad treba da je potvrdim. Aha. Sad ne smijem da izneverim, ne smijem da kažem, ovo je vrh brda. Ne, nego evo me, došao sam na dno brda i sad tek treba se penjem. Iz te dve filozofije nastaje ovaj problem. Ljudi misle da je gotovo kad oni misle da je gotovo. Nije. Čaša se slomi kad udari u patos, ali već ovde kad izgubi ravnotežu, ona je već slomljena. Ranije se manje treniralo. Ranije se manje očekivalo. Ranije ljudski organizam nije mogao fizički da dođe u ovu spremu. Nije bilo kiperbaričnih komora, nije bilo masera po 19 njih koji svaki deo tela radi posebno itd. Manje se ulagao. E sad to košta. Zato taj iz Denver Nuggetsa sme da kaže ne, on nama vredi ovde milione i ne može da igra ni za kakvu reprezentaciju nikakve Srbije. Ali to je ono što smo hteli. Vi ćete, šta bi bio spas za sport? Da se reprezentativni sport isključivo vrati u amaterski nivo. Jer ovo mešanje profesionalci, sportisti koji učestvuju za svoju reprezentaciju, pa tu malo i revijalno, malo i ovo igraju i onako igraju, trude se, ne trude se. Ne. Reprezentativni sport, ako je imati državu, se svelo na sport. I imam svoju himnu i ne znam čemu drugo služi, jer nema više ni ideologija, ni granica, sve to monetarni svet. Da bi opstao sport i žar tog sporta i smisao tog sporta, on mora da ide nazad na amaterski nivo. Da postane za one koji izgaraju. Pa da ja sad ponovo učim holandsku reprezentaciju fudbalsku. Ko je ovaj mali, bre? Gde igra on, bre? Pa da mi tome služi Google. A ne da vidim da li Ronaldo kupio novu jahtu. Nema tu sreće bez skromnosti. Nema tu sreće bez tog koraka nazad. Nema toga, mislim. Jer ako samo ideš napred jednog dana, je samo... Ćao. Pozorište je mesto sa kog većina ljudi ode onako ispunjena. I sa nekim osjećajem koji ih drži sljedeći dana. Kako idu ljudi sa stadiona kući? Pozorište, kao i sport, umeju da te podignu, da te rode opet, umeju da budu lekoviti, umeju da te razbole. Mene je razbolela kao klinca, Menegin prolazi pored Kićanovića i ramenom i lomim mu ključnu kost. Ni faul, sudija nije video. Turkoglu, cela noga van terena. To boli, to te razboli, to u tebi budi onog malog što bi da se sveti. Onog što nije ni hrišćanin, ni pravoslavac, ni dobar čovek, ni vitez. Opasno je, zato je i zanimljivo. I kad zaronite u more, i ako krenete po dnu da ronite prema unutra, samo vas čeka sve mračniji mrak vas čeka, koji vas u isto vreme i privlači. I to je taj život, belanci i žuvanci. Da li je na repertuaru pozorišnog bifea između ostalog i sport jedna od čestih tema za polemisanje? Kako da ne? Mi glumci kao i sve se razumemo, jel? Znamo mi tajne života, znamo mi... Samo ne znamo bojler da zamenimo, to nam je problem. I to je inače dan žalosti. Kad glumac ima problem, to je, Bogu plakati. Mislim da su ovi stariji... To suštinskije se i zajebavali na te teme i pratili to, jer sad ima u ovom vremenu dosta ovih koji kroz kladionice gledaju sport i prate sport. Ja sam jednom ušao u kladionicu kad sam vojnik bio i kad me kapetan poslao da mu uplatim neki tiket, pa sam onog čiku pitao, rekao, evo, ovo mi je dao kapetan, kako se to radi? A recimo, hoću Texas Hold'em i hoću bilijar da odigramo u 50 dinara ako treba partiju. Hoću se nadmećem s veštinama i da se kladim kad su veštine u pitanju.
A ovo s organizacijama, FIFA, ovo ono namešta, mislim, to da idem u kladionicu, to mi stvarno ne pada na pamet. Tako da, sport i tekako živi u pozorište. Evo, imate u Jugoslovenskom, na drugom spratu, u toj probnoj baletskoj sali, čitavu malu teretanu. I džak, i tegovi, i penjalice, i spuštalice, i suvo veslo, i sve što vam treba za održavanje fizikusa. A prati se, naravno. I uvek je to kao, imam prvi čin i do izlaska na scenu su mi oči jer je penal. Mislim, to je krvna slika. Imam poslednje dva pitanja za vas. Ajde. Da možete sebe da opišete kroz karakter i znanje nekog sportiste, najbolje bi vas predstavio koji igrač i u kom sportu? Jao, sad me terate, pričali smo o skromnosti, sad me terate da budem prepotentan. Neću biti mnogo prepotentan. Ja volim te ljude za podršku na koje uvek može se osloniti. Bio bi Jamie Carragher. Bio bi ono general Carragher, znaš da ga imaš pozadi i ne sekiraj se. A kad je korner, sačekaj ga da dotrči od pozadi i sačekaj ga da dođe do 16 terca. I ume da iznenadi. Ljudi koji to kao su, sad mnogo više engleskih reči koristim, underdogovi koji su kao potcenjeni i koji zablistaju. To je nešto i moj život, kroz moj posao, kroz glumu, me je pratilo ta vrsta kao ljudi. Uglavnom, aha, kromanjonac, dlakavi, znojavi, dobro, bit ćeš ovo. I polako samo, strpljivo i onda sa Akija već sam počeo neke sa koje da nosim, pa kao igram neke likove koji nešto imaju prosto proširene rečenice i tako dalje. Tako da, Jamie Carragher ili Zoran Savić. Dobra. Taj fazon, ono, ne maš ga prođeš, a ume u napadu da skoči i da položi i sve. I da udri kad rao. I da to. Kada deca počinju da se bave sportom, uvek zamišljaju bajkovit završetak u kojem oni imaju glavnu ulogu. Možete li da izvojite karijeru nekog sportiste ili put od trnja do zvezda nekog tima koji vam liči na bajkovitu priču? Evo ga Novak, odmah. Znači, dok postavljate pitanje, samo on blinka. Jer ima onaj snimak gde on sa 6 godina, koliko ima Seronja, kaže, ja ću da budem najbolji na svetu. Ma nemoj. I bude. A što se timova tiče, recimo taj Šestić i ta Vojvodina, kad je on prešao u Vojvodinu, ona je bila u drugoj ligi. On je ušao u Vojvodinu, ušli su u prvu ligu i sledeće sezoni su bili prvaci Jugoslavije. Nemam neki bolji primer sad za to, a ima to Feniks iz pepela 1000 puta. Setimo se stare jugoslovenske reprezentacije rukometne, Saračević, Cvetković, Rnić i to. I tačno imate, ako pogledate sada, vi imate prilike po arhivama, to je temperatura pratila reprezentaciju. Saračević ima 39, da, najviše golova na tekmi. Cvetković rešava finale. Rnić se, ono, baš kad ima temperaturu i kad ima stomačni virus, noć pre toga komentator priča, on tu utakmicu igra, ne možeš ga mrdneš sa 6 metara, ono. Stub jedan, samo takav, mislim. To su dokazi da Bog postoji. To je kad mama digne auto jer je dete ispod. To je taj nadčovek u nama i što je vi kod Tesla lopatice bez veze. To su nam ostaci od krila, mi smo leteli nekad. Ja duboko verujem u to. Duboko verujem da to što mi koristimo 5 do 10 kapaciteta mozga je neko samo došao i rekao isključi ovo, isključi ovo, isključi ovo jer nisu spremni oni. Nisu oni spremni. Pobići se. Sve, isključim pola funkcije. Kad kupite detetu mobilni telefon pa mu izbacite ovu aplikaciju. Nas je neko isto sveo na ćuti, neka ga po zemlji, neka oda i malo nek ume da pliva po vodi i dosta im je. Hvala puno na razgovor, ja sam uživao. Ma hvala i vama, ja sam se raspričao jer drago mi je, ja uglavnom s glumcima o glumi, a evo sad malo i o sportu i o životu pa mi je baš bilo prijatno. Hvala još jednom.